slušamo i preslušavamo nove pesme. Jedan veliki aplauz za dragu nam crnku sa crvenim pramenovima, da kažem tako. Jeca Krsmanović, naša gošća večeras, da čujem taj aplauz. Tako je. Jeca, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala na divnom aplauzu. Boga mi, dugo smo te čekali ponovo da stupiš na scenu i da nam pokažeš ono što najbolje radiš. Pa tako je, punih 12 godina. Punih 12 godina? Da. Gde si bila 12 godina? Gde sam bila? Pa svašta se nešto lepo izdešavalo. Postala sam i mama, srećna sam, zadovoljna, zaljubljena, voljena, volim, što je najvažnije. I sad se vraćaš u stvari poslu koju najviše voliš, tako? Tako? Tako. A to je pevanje. Tako je. Da, sad kad si napunila baterije, prepunila. Tako, evo me ponovo. Čekaš da sve ovako izbaciš, da sve izađe iz tebe, najpozitivnije moguće. Kao što je Tihomir rekao, lepe stvari su se dogodile. Tako je. Ti si sve vreme, moramo da napomenemo, bila na neki način u muzici, možda ne ispred kamere svakako, ali se pevalo. Tako, gde je to sve pevala Jeca? Nije me bilo na javnoj sceni, ali me je bilo iza scene. Tako što sam učestvovala na mnogim velikim hitovima koje se pevaju, koje su rađeni za grand produkciju. Kao što opet, su Zlatni, kao što su Bato Bre, moram da pomenem. Koje su rađene u našem studiju. Tu sam pevala demo snimke, mnoge prateće vokale. I eto, konačno da urade nešto i za mene. Jesi pronašla pravu pesmu, pa zbog toga te je to motivisalo ili si jednostavno shvatila da je zaista vreme da ponovo pokažeš i što kaže Tihomir, radiš ono što najbolje znaš? Tako, jednostavno je moj suprug i saradnici shvatili su da je vreme da i mene malo da odrade neku pesmu i da se vratim ponovo. Sa kojom pesmom se vraćaš? Pesma koju ćemo čuti večera zove se Čija si sreća nesreća. Tekst je pisao Dragan Bilošević, a kompozitor i aranžer je Zoran Marjanović. E sad smo sve lepo rekli, sad samo da čujemo Sanje i pesme. Tako, jedan veliki aplauz molim vas za Jecu Krsmanović. Jecu, dobroveče, dobrodošla ponovno. Dobroveče, bolje vas našla. Uvijek dobar povod kad je emisija Grand Parada u pitanju i pevači. Tvoj povod je svakako nova pesma i premijerno da je slušamo kod nas u emisiji. Tako je, premijerno nova pesma koja se zove Kaži Anđele. Kaži Anđele. Jecu, do sada si imala prilike da se družiš sa mojim kolegama na Grand Narodnoj televiziji. I sad, kakvi su tvoji utisci za sada? Znači, kakav je taj feedback ljudi, tvojih novih pesama i svega onoga što si prezentovala? Pa i mogu da kažem da sam, eto, posle te jedne veće pauze oduševljena, jer je odaziv ljudi i na nastupima, a i kolega svih i cele grand produkcije zaista divan. Znači, zadovoljna si, to je ono jako, što je jako, jako. Dakle, nova pesma se zove? Kaži Anđele. Kaži Anđele, radio ko? Zoran Marjanović, tekst je pisao Dragan Milošević. Dakle, dame i gospodo, premijerno za vas u emisiji Grand Parada, Kaži Anđele i Jeca. Izvolite. Hvala. Gošća je, boga mi, prvi put gost emisije Dona Show. Nismo je vidjeli jedno vreme na muzičkoj sceni, zašto ne znamo, čućemo posle od nje. Dame i gospodo, čast mi je da ugostim po prvi put u emisiji Dona Show Jecu Marjanović, eks Krsmanović. Aplauz. Morala sam, Jeca. Pa sad morala sam ovo eks Krsmanović, ja sam sad dobro rekla. Marjanović, ajde malo da se tu hvalimo. Pa znate kako, prvo ćemo dobroveče. Divnoj publici, naravno s tim gledalcima. Pa sad neko kaže Krsmanović, neko Marjanović, sad da ne bi bilo toliko zabune kod ljudi, najbolje Marjanović, eks Krsmanović, onda je sve jasno. Jeca. Jeca je ono glavno, da. Jeco, pa zašto te nije bilo jedno vreme? Pa ima tu puno. To ćemo, naravno, u toku emisije, da. To ćemo posle, da mi sednemo, jel te, ona moja lepa scenografica tamo. E, ovaj deo, znaš da volim da se malo hvalim. Pa vidim, da. Moj crveni tebi, da. Ti si, ti šta voliš da nosiš i šta sam danas obukla? Pa znate kako, privatno... Je li to nešto kupljeno ili si sama kreirala ili... Ne, ovo je moja saradnica Nikolina Trišić. E, tako to hoćemo. Tako, ona je moj stilista, da. A privatno je više sportska varijanta. Zato što imam jednu malu bebicu za kojom treba da se trči, tako da sa ovim štiklama je teško izvodljivo. To nismo znali, evo to je... E, pa to je jedan od razloga zašto me... A onda je opravdano. Pa naravno. E, mi ćemo ti to sada opravdati, jel tako? Opravdali smo je to što te nije bilo. Šta si nas spremila za Đinđovice Mincovića, ali imamo nešto? Kad smo se čule, rečeno je da obično muškarci donose svoje nagrade, a žene donose neki nakit, nešto. Šta sam ja donela? Ja imam gomilu pehara, imam prvi glas Srbije, imam prvi glas Vojvodine. Sad ću samo zamoliti devojku jedna da mi donese jednu nagradu, tako je, koja je meni jako draga. Hvala, Ana.
Uala je ovo teško. Trebala sam da te upozorim na vreme. Čekaj, sad da vidimo, moramo da stvolimo ovo. Ajde ovako. E, ajde da se pohvalim. Ovako, to je nagrada koja je dobijena Viktorija Viktor godine 2003. za otkriće godine. Viktor, evo sada i publika malo da vidi, Viktor i Viktor je 2003. otkriće jeca. Znači, ljudi, ovo je tako teško, molim vas aplauz. Jeca. Tako sam ja, dajte da pomognem, pošto vežbam inače svaki dan. Ja to kad ima bebu, pa to sad gore dole, gore dole. Jeco, pričat ćemo na tenane, hvala, ja moram samo da uzem ovaj mikrofon, ćeš jedan veliki aplauz, Jeca Marjanović, ekskursmana, to treba. Jeca se hladi vruće ovdje u studiju. To nam se čini. Jeco, evo ovako, ti se nam isto pripremila tako neke fotografice. Jesam. Jeco, pošao da se bavi, samo da kažem onako kratkim crtama, pa ćemo onda da se vratimo na te slikice. Kada pevanjem? I da li se pre toga možda bavila nekim drugim poslom? Ne. Možda neko manekenstvo, neki izbori za mis? Ne, ne. Sad ćemo čitavu istoriju unazad. Prvi put sam počela da pevam, to jest imala javni nastup sa svojih 9 godina. Već sa 12 imala svoj bend, osvojila prvi glas Vojvodine, gdje u žiriju bila Lepa Lukić, pa je tu isto 97. godine Moravski biseri, prva nagrada publike i žirija, gdje su bile mnoge velike zvezde, mnogi nastupi, koncerti, kako da pođem, mislim, gomila toga. Jeco, hoćemo mi malo da pevamo? Naravno. Malo smo više pričali, sada ovako, pošto je ipak ovo malo muzičko zabavna emisija, pa da malo nešto i opevamo. Šta si nam pripremila? I šta je Jeca, zaboravio sam da kažem, Jeca se posle, eto, rekli smo sada razlog, bebica, 10 godina, tako je. Zašto nije bilo? Šta nam je to novo Jeca pripremila? Pa to su dve nove pesme, čućemo ih večeras. Prvu koju ćemo čuti, to je Čija si sreća nesreća. Kompozitor je Zoran Marjanović, a tekst je pisao Dragan Milošević. Dobro, hoćemo sada da koji ćemo prvo? Naravno, čija si sreća nesreća? Čija si sreća nesreća, ali izvoli. Hvala. Dobro, što si rekla, ko je pisao tekst? Tekst je pisao Dragan Milošević, kompozitor i aranžer je Zoran Marjanović. Smemo da kažemo ko je Zoran? Ovo prezime, kad si mi rekla sam Jeca Marjanović, eks Krsmanović, sam tako rekla? Da. Tako je. Mislim, znate šta, dobijam kritike od njegove strane. Nemoj o meni, pričaj o sebi, ali to je neizbežno. Eto, tih 10 godina koliko me nije bilo, jeste razlog i beba, mislim beba, devojka, 3,5 godine imala, ajte. Razlog je i mog povlačenja, taj studio koji mi imamo, gde smo uradili mnogo velike hitove. Tu su Bato Bre koje peva Indi, Zlatnik Tanja Savić, Nemoj da me žalite Danijela Vranić. Tu je takođe i Digni me pao sam Dinča, Nada Topčagić, što je nešto najnovije Veliki grad. I naravno, na red sam došla i ja. Super. Napokon, da. Jeca, hvala, imat ćemo prilike da čujem još neku pesmicu. Hvala, naravno. Sada malo ovako da se okrene. Kolege, dragi, da. Kolegeva, da. Vi se poznajete odakle, evo, ko će mi reći? Ajde, Nenade, malo. Poznajemo se dugo. Kako je mišljenje? Postoji mišljenje da je to ljubav. Šta mislite o tome? Što se mene tiče, to je ljubav i ta neka energija između dve osobe. Što se mene tiče... Ma što ste večeras bili uz emisiju Dono Show. Jeco, puno hvala. Prvi put, ali nadam se ne i posljednji. Naravno. Pa do sljedeće emisije Dono Show ili još jedno bebče ili još jedan CD. A ti sad gledaj šta ćeš. Pa mislim da ćemo CD. Lakše nekako. Lakše.